Predstavnici i simpatizeri liste koalicije Ujedinimo Pirot POKS Zavetnici govorili su o obrazovanju i značaju neophodnih ulaganja u ovu oblast u Pirotu. Kandidat za odbornika Miroslav Rančić kaže da je aktuelno stanje u prosveti posledica problema u sistemu obrazovanja. Mnogo stvari ima koje treba da se poprave u prosveti. Bitno je da se ponovo učitelj, nastavnik, profesor vrate na pravo mesto, da budu vaspitači dece svojim vaspitanicima, a ne obrnuto. Mnogo stvari ima koje treba da se poprave. Naš zadatak je da to opet vratimo. Što se tiče lokala, lokalna samouprava ima malo ingerencija u prosveti. Ja bih napomenuo da, pošto su nam sve manje đaka po školama, imamo problem sa vrtićima, da decu ne možemo da upišemo i nema dovoljno kapaciteta za boravak dece u vrtićima. Tu bi mogli da u školskim zgradama i učionicama taj prostor obezbedimo za decu u vrtiću. Značaj ulaganja u obrazovanje, ali i sport, ističe i predsednik omladine Gradskog odbora Pokreta obnove Kraljevine Srbije, Dimitrije Ćirić. Bilo koji fakulteti, znači, koji bi se otvorili u ovom gradu, bi omladinu zadržali da ostanu ovde. Što se tiče sporta, znači, to se već zna uglavnom da se ulaže u sportske objekte i sport kolektivno, jer imamo perspektivne sportiste koji većinom svi odlaze van ovog grada da bi sebi našli neko bolje mesto. Uz saglasnost roditelja na konferenciji se obratio i učenik Stefan Petrović. Kao pripadnik mlade generacije želim da nastavim svoje obrazovanje, napredak i da stvaram u ovom gradu Pirotu, i trebalo bi da zajedno učinimo da Pirot bude još bolji grad, jer zašto bi mi išli u inostranstvo, u Nemačku, kada možemo Nemačku da napravimo ovde i još bolje. I Pirot mora biti mesto za jednake šanse za sve ljude. Kandidat za odbornika Miroslav Rančić ističe kao značajno i obnavljanje rada saobraćajnog školskog poligona, koji je, kaže, bio ponos Pirota.